Rim, Firenca. Na kraju sam dobila vizu i krenula za Rim. To je bilo posle Vaznesenja. Naš brod je svratio u Napulj gde sam provela 3 dana. Obišla sam Pompeju, a dalje mi je predstojalo da idem do Rima. Moja tetka, Rimljanka, bila je udata za Italijana, činovnika visokog ranga, znači svetski život i raskoš. U susret mi izašlo 2 dece obučenih kao manekeni. Tetka, svetska dama, počela je da diže uzbunu zbog mog dolaska. Kad sam se malo odmorila, rekao da sam zaboravila neke stvari. Otišla sam i više se nisam vratila u tu kuću. Moja duša koja je imala za cilj da se posveti Hristu nije mogla da izdrži ovakvo okruženje. Nisam znala šta ću da radim i kuda da idem, ali sam shvatila da kod tetke neću ostati, da svetski život koji me ovde očekuje ne odgovara gorenju duha kojim je bilo ispunjeno moje srce. Pronašla sam rusku ambasadu i podnela molbu za vizu za putovanje u Francusku. U to vreme još nije bilo izbjeglica. Ambasador me je upoznao sa svojom ženom, ponudili su mi sobu u svojim apartmanima. Tamo sam stanovala 10 dana. Trudila sam se da o sebi ništa ne govorim. Pošto sam obišla Rim, otišla sam na Rivijeru gde sam u jednom skromnom naselju na obali mora iznajmila smeštaj i nastanila se u očekivanju vize. Zašto sam rešila da otputujem u Francusku? Pre nego što se konačno udaljim od sveta, htela sam još jednom da proverim sebe, pošto neko vreme provedem u Parizu, da neće možda prevagnuti moje interesovanje za nauku i umetnost. U dubini duše sam shvatala da je s prošlošću već završeno i da me očekuje nešto novo, ali sam ipak htela da ispitam sebe. U ovo vreme početna blagodat Božija se izobilno i štedro izlivala na mene. Ljubav moje duše je bila crkva. U crkvi sam dobijala prosvećenje, neizrecivu radost. Čista, sveta osjećanja i misli vukli su me u duhovni svet. Gospod mi se u to vreme otkrivao kao duh istine. Moj koji je, zahvaljujući bavljanju filosofijom i logikom, navikao na jasno mišljenje, zahtevao je da sve osmislim i u novoj fazi. Imajući u srcu blago vere i unutrašnju sigurnost u blagi božanski promisao, moj je morao sve da uskladi. Vreme sam raspodelila na sledeći način. Ujutru, pošto se pomolim, išla sam da dočekam izlazak sunca na obali mora ili u planinu i razmišljala. Moj razum je obavljao ogroman posao na ponovnom ocenjivanju svega. Gospod je prosvećivao misli. Radost spozne istine davala je krila moje duši. Čitala sam evanđelje i pogružavala se u to vreme omiljenu knjigu apostolskih poslanica. U to vreme mi je za jelo bilo dovoljno voće i mala količina hleba. Nisam se ni sa kim družila i ni sa kim se nisam upoznavala. Prošla su 2 meseca, zatim sam se nastanila u Firenci gde sam živela još 2 meseca. Svakodnevno sam obilazila muzeje i nastavila da živim istim životom. U gradu, u apsolutnoj samoći. U Firenci se nalazila predivna ruska crkva koja je sagrađena u istom stilu kao crkva u Sofiji. Subotom se služilo bdenije, nedeljom i o praznicima liturgija. Na Krstovdan liturgija je počinjala u 10 sati, sam krenula u crkvu. Gledam, na gradskoj kapiji je bilo već 11. Od žalosti sam izgubila dah, potekoše mi suze. Nikada neću zaboraviti tu žalost. Izgledalo mi je da sam izgubila nešto neizrecivo dragoceno. Potrčah koliko me noge nose. Ispostavilo se da je još rano, da sat nije bio tačan. Upravo sam tada shvatila koliko volim crkvu. Roditelja i kuće se nikad nisam sećala. Čak se nisam ni molila za svoje, govorila sam, Gospode, ti znaš zašto. Plašila sam se zbog revnosne ljubavi prema Hristu, plašila sam se pristrasnosti i čežnje. Tek posle 2 godine sam počela da se molim za bližnje.
Posle Krstovdana mi je saopšteno da je moj zahtev za francusku vizu odbijen. Trebalo je da navedem kod koga putujem. Novac koji sam ponela od kuće se potrošio. Šta mi je preostalo da radim? Više nisam imala čime da plaćam sobu. Nisam više imala zašto da kupujem voće. Uzela sam svoju torbicu i napustila Firencu.